Potvrda onoga što Vlada Republike Srbije čini i radi, a pre svega u donošenju zakonske regulative, jeste i ovo što danas vidimo u Brenovcu. U prvom trenutku prijavljeno 169 objekata, do sada samo 69 utvrđenih stvarnih šteta i srušenih objekata. Znači da je bilo mnogo onih koji su prijavljivali štetu, a da je realno nisu ni imali. Od toga opština je izdala samo 9 rešenja i od sutra ujutru, to jest od utorka ujutru, Vojska Republike Srbije krenuće u račišćavanje ovih parcela, iznošenje svog otpada i svog ovog šuta sa istih i da svih 69 očistimo i pripremimo da kad rešenja budu pravosnažna možemo da krenemo sa izgradnjom kuća. Nemamo više vremena za čekanje, ali prosto ne možemo ni da čekamo da rešenja budu formalno pravno, da istekne žalbeni rok pa da se krene onda u račišćavanje ovog prostora. Opštine moraju mnogo brže da rade. Jeste Obrenovac imao najveću štetu od svih gradova u Srbiji, ali prosto i oni moraju da 24 sata budu na usluzi građanima i da što pre izdaju sva rešenja. Tako da, eto, uključujemo se da pomognemo i u ovom drugom delu. Također, danas smo dogovorili da se i taj deo, da imamo 450 građana Obrenovca u kasarni našoj, ponovo od strane komunalne inspekcije sredi, iako je to u prvom trenutku bilo apsolutno sve sređeno, međutim i ti ljudi koji su tamo moraju da shvate da moraju da čuvaju tu svoju sredinu i da se i oni staraju o njoj. Ne možemo stalno da šaljemo ovako komunalno preduzeće da sređuje taj prostor. Očekujem da do kraja nedelje svih 69 lokacija za izgradnju novih objekata budu očišćene, sređene i pripremljene za izgradnju novih kuća.